i zakupac bioskopa Balkan. Dobar dan. Dobar dan. Gospodine Bajiću, pre svega reditelj. Reditelj pre svega. U poslednje dve godine u bioskopu Balkan prikazano je više od 300 srpskih i autorskih filmova iz celog sveta. Sinoć je bila i ta simbolična poslednja projekcija. Da li ste dobili neke garancije od firme koja je vlasnik bioskopa da će tu posle renoviranja ponovo raditi bioskop? Vidite, pre svega bih teo se zahvalim, dakle, svim onim ljudima koji su negde zavolili ovaj program koji se dešava u bioskopu Balkan. S druge strane, oni koji su ga podržavali. Moram priznati da je Intermedia Network i Magična linija svojim ličnim sredstvima su finansirali ove programe, da smo imali malo podrške, nažalost, kada su u pitanju institucije kulture i u ovom gradu i u Republici, ali da smo se nadali da će u stvari jedan ovakav program dovesti do toga da se bioskop na pravi način zaštiti. On će se zaštititi sigurno na taj način ukoliko se ne samo ostane na rečima zaštite tog bioskopa, nego ukoliko taj bioskop bude istinski zaštićen kroz sistem koji će uspjeti da napravi da taj bioskop kao na primjer pozorište bude sufinansiran u odnosu na program. Kao što pozorište se sufinansiraju predstave pozorište, tako treba i program bioskopa. Ukoliko se tako zaštite prostori, onda ćemo imati mogućnost da u takvim prostorima puštamo i autorski i srpski film. A da li verujete ovim uveravanjima iz Beobana? Što se tiče vlasnika bioskopa, mi smo imali odličnu saradnju, ne samo dobru saradnju, nego smo imali čak i neku vrstu pomoći. Sačekivali su nas, kada je u pitanju za zakupljenje, i pravili smo neke varijante u kojima smo uspevali, naravno uz njihovu brigu i o nama, uspevali smo da takve programe zaštitimo i uradimo. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar, ona koja je sigurna, dakle, ako se stvori sistem za zaštitu autorskog i srpskog filma, onda će sigurno i vlasnici prostora koji su kupili te prostore moći da se i opredeljuju za, na primjer, bioskop koji će biti bioskop za autorski srpski film. Ukoliko ovakve zaštite ne bude bilo, onda pomislite vi, ako neko kupi neki prostor, ima potpuno pravo na to, zašto bi se on bavio zaštitom srpskog i autorskog filma? Ukoliko to nije ekonomski opravdano. Zašto ne bi krenuo u komercijalni film, stavili se one 3D naočare i završio posao. Dobili ste i načelnu podršku u Ministarstva kulture, tamo je i savjetnik vaš kolega, reditelj Goran Marković. Oni kažu da će pokrenuti postupak proglašenja bioskopa Balkan za nacionalno dobro. To se međutim još nije desilo. Da li vi očekujete podršku? Ja sam siguran u jednu stvar. Dakle, ja ne volim i zaista nisam volio da se na bilo koji način bilo šta politizuje. Ja sam zahvalan, naravno, Ministarstvu kulture što se brine o bioskopu Balkan, i naravno sam zahvalan da što smatram da je to u stvari na neki način pravi odnos prema onom programu koji smo mi pravili dve godine. Ali znate, dok se ne sedne za sto i dok se konkretno, eto, ja sam dao jedan ovlašni sistem kako to može da funkcioniše, dok se ne sedne za sto i ne postavi se kako sistem bioskopa treba biti zaštićen i kako na kraju krajeva zaštiti taj bioskop, i to se sedne i sa vlasnicima i sa ljudima iz grada i sa ljudima iz ministarstva koji razgovaraju o kulturi, razmišljaju su za kulturu ovog grada, jer zaduženi i eventualno možda i sa nekim ljudima koji bi mogli da nam daju neke još prostore u gradu, nećemo uspjeti da završimo priču. Desit će se opet ono što se desilo pre deset godina. Kao što su sad prodati bioskopi, a pitamo se zašto su prodati, tako se prodala Javala film, pa pitamo zašto se prodala, i tako smo došli do toga da srpski film nije zaštićen. I tako smo došli do toga, ja se izvinjavam, da autori nisu zaštićeni. Svuda u Evropi su i bioskopi, i autori, i distribucija, dakle i prikazivanje domaćeg filmu. Pitaću vas na kraju samo kratko, pošto ste imali to iskustvo uređivanja i vođenja ovog bioskopa dve godine, da li još postoji bioskopska publika i zainteresovana? Pa ja jednom trenutku moram još nešto da kažem, a to je da je Vuk Pavlović bio jedan od začetnika ideje kako i na koji način treba da funkcioniše ovaj bioskop, a ono što je bilo možda i najbolje, što može najbolje odgovoriti na vaše pitanje, jeste sledeće. Mi smo imali distribuciju dokumentarnog filma i kratkog filma i studentskog filma i imali smo publiku. Publika dolazi kada napravite program. Ona priča da su bioskopi umrli je bila priča nesposobnih ljudi koji jednostavno nisu znali pravim programima da privuku publiku. Zato je potreban sistem i tako ćemo zaštititi bioskop. Hvala vam, gospodine Bajiću, što ste došli u Vesti B92. Hvala i vama.